Nikada neće pričati skepsu, nikad se vere oprezi nežu mrake, se gdje pozirati se kandidati potvrđene stranke. Krećemo. Dobar dan, dragi gledalci. Evo nastavljamo sa predstavljanjem naših kandidata koji su se prijavili za spas ove naše zemlje. Evo imamo kandidata pod rednim brojem 459, Boban Stefanović. Svi već znamo ko je Boban Stefanović, samo otkud on sada u ovoj priči. Dobar dan, Bobane. Dobar dan. Kako ste došli na ideju da se prijavite? I otkud vi? Ja sam ovde uvek bio. Otkud ja? Ja sam ovde bio, tu ću da ostanem. Tu sam se rodio, tu ću da... Da. Šta sam me pitan? Razborit čovek mora dići glas kada mu se učini da se država ne upravlja kako valja. Osim ako mu se ne preti smrću. Vas još šta mislite o... Jo! Da te glasam. Hvala. Bog, tamo. Hvala. Pozdrav je kuću. Kako ste, jel ste dobro? Odlično. Dobro. Možemo na nas... Zbog ovoga ja živim. Lepo ste se pokazali, lepo. Recite nam, zašto se vi zalažete u ovoj kampanji? Upravo za ovo. Znači, jeste videli kako su mladi nezaštićeni, neobezbeđeni, koliko opasnost vreba na ulicama? To što su nezavršeni putevi, na to Pomaže mislite? Bog! Omladina, zbog njih se živi, zbog njih. A recite nam, ko vas finansira? Narod. Ko će za Boga? Nemojmo neka pitanja. Kako ćete vi pomoći ovom našem narodu? Oprostite. Ako mislite da ću ja da preuzem sav ovaj teret ovoga sveta, ne. Ja ću biti samo posrednik. Biću tu sa narodom, sa omladinom i... Kako ćete im vi pomoći? Kako ćete regulisati školstvo, zdravstvo, Pa recimo... ekonomiju, velike klasne razlike? Deca u školama moraju ruke da prave. Znači mora dovoljno sapunadini. To je broj 1. Zdravstvo. Pomaže Bog! Recite nam, imamo veliki problem sa starima u našoj zemlji. Kako ćemo rešiti njihovo zdravstveno i socijalno pitanje? Dragi gledalci, mi smo morali da prestanemo sa snimanjem zato što je naš sagovornik jako zauzet na ulicama ovoga grada, tako da ćemo nastaviti sa njegovim predstavljanjem u studiju. Vidimo se sledeće nedelje. Šta sam mi pitan? Stani. Lepo ste se pokazali, lepo. Lepo, evo da nastavimo, kako ćete još pomoći našem narodu? Nasilje nad Pomoranđama, pa čuo sam nešto. Hvala, bit će nam veliko zadovoljstvo, još malo bi da proćaskamo predno da se družimo u studiju. Ako možete da nam kažete. Sti lepe, okite sad.
Bog ti pomogao. Svako dobro. I tebi. Da se predstavim, ja sam kandidat pod rednim brojem 459. Da li ćete glasati? Pa to ćemo da vidimo da ćemo budemo živi. 459, to ću sad stvar. Znači ja ću da vas izvadim iz ove situacije. Samo vi zaokružite 459. Samo ako budemo živi. Zavisi da ćemo Ćemo. budemo živi. Da.